Poštovani građani, ovo su Milutin i Dragutin, moja dvojica prijatelja, naši roboti, srpski roboti, sve je tu, dakle, nošnja naša, šajkača i Moravac koji igraju mnogo bolje nego ja. Ništa mi ne ide. Pozivam vas sve da 27. od 18 sati budete na platovu ispred Narodne skupštine, da pokažemo svim našim građanima šta je budućnost. Posebno pozivam vas mlade, jer vi ste oni koji treba da vodite zemlju u budućnosti. Od vas mnogo toga moramo da naučimo, ali ne smemo da delimo zemlju. Moramo da pokažemo poštovanje prema starijima i moramo svi zajedno da se borimo za našu Srbiju. I naša Srbija mora da bude moderna zemlja, ali zemlja koja će da čuva svoju tradiciju, da je štiti i da je brani. A Milutin i Dragutin, oni su tu da nam u svemu tome pomognu. Dakle, zajedno gradimo budućnost Srbije. Živela Srbija, 27. u 18 sati.